Selo Zdravčići na sreću nije zadesio veliki odliv mladih ljudi u veće centre, već su mnogi mladi pojedinci odlučili ili da ostanu tu da žive i rade u gradu, ali ima i mladih koji su odlučni da se bave poljoprivredom. Uroš Slović ima tek nešto preko 20 godina, a već je svojim radom uspeo da stvori farmu zavidnog broja goveda. Znanje koje je stekao kao učenik srednje poljoprivredne škole, Uroš uveliko primenjuje u svakodnevnoj praksi. 30 hektara obrađio, livada i oranica. Sve stigne sam da uradi? Sve sam. Pomognu mi komšije tu i rođak. Preporučujem svima sad da ima dosta omladine, može u poljoprivrednu školu da se upiše. Radni dan mu počinje pre 7 časova i traje gotovo čitavog dana, jer briga o stoci zahteva posvećenost i angažovanje. Dajem im po 6 kila na obruk, dva puta drevno po 6 kila kod strata. Trenutno 7 na muži, a ima se tele još. Pa planiram da proširim još ako bude moglo. Da se bavim ovim. Preko leta ih pušta napolje, po ceo dan su napolje. Sam utera se, pomuze se i opet ispuštam. Kada je otpočeo da radi mlečno govedarstvo 2014. godine, imao je samo jednu kravu, a danas već 18 grla sa željom da još više proširi posao. Dva sata dok očistim, dok pomuzem, dok položim. Ovo su, ima simentalske rase i hošne. Kupio sam dosta. Ove dve sam kupio iz Topole, uvozo iz Nemačke. Ovo su junice, ima tu da se tele. Sad. Ima prosek oko 20 litara. Po kraju. 25. Tu muzika je za krave idealna, malo za više mlijeka daju. Na 30 hektara imam pšenice, kukuruz, silaža i to za branje. Izdalo, trebao sad imam oko 40 prikolica, ali prepolovilo je. Ove godine, ako Bog da, bar jedno 70-80 prikolica. Muzilicu, dve se krave muze odjedno. Ima raslan i tamo mlekađe dolaze svaki drugi dan. Mleko predajem u jastrovački biseri. Uroš je završio smer za mehaničara poljoprivrednih mašina, pa pored svojih on održava i mašine mnogim komšijama. Za uspešnu poljoprivredu potrebni su i adekvatni priključci, a ovaj mladi poljoprivrednik polako obezbeđuje sva potrebna sredstva. Pa bio mi je Vladimir, što on im predavao ovo mehanizaciju. I Aco Stajinović. I profesorka Mirjana Papović, ona isto učila oko toga. Zamjeni lanca i zatezača. Jer se popuštio pa slabo vuče i slabo pali. Istego se zamenim se. I tu vodena pumpa isto da se zameni. Ovo je prikolica za đubre, za rasturanje. Ovo ima tamo vitla i rastura, znači nema više ručno ko nekad vilama. Sad je sve. Ovo je silokombajn, da silažu. On melje. Ovo je grajfer za đubrivo, možda se tovara sve. On je odmenio dosta, nekad sve ručno đubrivo tovarano, sad sve mehanizacijom. Ovo je dole kosačica, plugovi, cisterna za prskanje. Ovom mladom poljoprivredniku ništa ne pada teško. Radi posao koji voli i smatra da od njega ima perspektive, jer u poslovima na seoskom domaćinstvu sam si svoj gazda. Pored Uroša tu su još majka, otac i brat, ali poslove oko poljoprivrede uglavnom obavlja Uroš. Kaže da izuzetno voli životinje kao i svoje rodno selo u kome ima dosta omladine, ali da se retko ko odlučuje za bavljanje isključivo poljoprivredom poput njega. Ja preporučujem da se svi vrate na poljoprivredu, nije to loše.
Nekad je ovdje u selu imala svaka kuća po 2-3 krave. Sad ostalo celo selo 7 krava i ja što imam 18. Svojim radom i vrednošću Uroš će zasigurno napredovati, a mi mu želimo dobro zdravlje i što pre da zasnuje svoju porodicu.